ispada po gruboj računici preko 3 miliona dinara na neki objekat koji je završen i svečano pušten u rad 27. januara 2010. godine. Znači, godinu dana nakon puštanja u rad nekog objekta, tako mi na njega dodajemo 3 miliona dinara, da li u pitanju šminka ili šta je u pitanju, ili nisu završeni radovi i tako dalje. Ali, kaže, rezime i ono što se nameće prosto čitanje bez nekog posebnog prikrivanja, svako ko je napravio jedan počinak u životu, može da vidi da je ovde nedomaćinsko trošenje i to se vidi za njima. Hvala. Vidite sad, iz ovih svih izlaganja, ja bih više volio da sam čuo konkretne cifre, izveštaje od vas. Znači, od vas koji kritikujete da je nešto skupo. Da li ste računali koliko možete, recimo, čuo sam jednu cifru od 1300 kvadrata fasadnog dela. Pa jeste izračunali koliko ima kvadrata u tom objektu? Da li ste izračunali, kad je jedna i druga strana u pitanju tih zidova, koliko može biti kvadrata? Ja sam računao čak ima i više kvadrata nego što ste vi ovde zamerili da je samo 1300 moguće uraditi sa određenim ciframa. Znači, ako već nešto imate da kažete, ja bih voleo da izađete sa stvarnim ciframa, ne sa paušalnim napadima, sa pretpostavkama da je nešto jako mnogo košta, jako je malo i da... Mene interesuje konkretno koliko, čega, koliko kvadrat, gde je ta cifra koju vi tvrdite da je veća nego što jeste. Ništa paušalno. Druga stvar, kada ste već toliko ubeđeni u nešto da nije dobro, što niste podneli krivičnu prijavu i tužili tog ko je za to odgovoran. Šta se sad dolazite ovdje za govornicu i pričate o stvarima za koje i ne znate da li su istinite ili nisu. Samo znate zato što je neko to radio drugim, a niste vi govorili. Slušajte šta govori. Znači, nigde konkretan nisam video cifru konkretnu i nigde nisam video te vaše optužbe, ja ih nigde ne nalazim. Znači, ne znam o čemu pričate. Vi pričate paušalno, pričate uopšteno. Pričate o nečemu zato što je to neko radio ko je vaš protivnik politički i taj sigurno nije dobro radio. I ništa više. Ja mislim da to i nije pošteno. Znači, ako je ovaj izveštaj stigao ovde, znači nije potrebna bila hrabrost u tom vidu, nego neko vam je izneo neke podatke o kojima ćete vi raspravljati. A ti su podaci tu i oni postoje. Sad, samo je vaše pitanje ono koliko ste vi upoznati sa tim i koliko vi znate šta se tu dešava i da li ste uopšte uspeli nekoga da ubedite da tu ima nekih nepravilnosti. Meni je jako žao što je sve u paušalnom smislu i jako mi je žao što koriste, izvinite, molim vas, ja još nisam nigde ni jednu cifru čuo, rekao sam 1300 kvadrata sam čuo da je za neku cifru rečeno da je mnogo potrošeno, ali ja sam izračunao da to mnogo više kvadrata ima nego što ste vi napomenuli, znači da je to još možda jeftinije nego što je trebalo da bude. Mislim da je jako loše što ne posjedujete sve podatke, a optužujete. Ja ne branim predsjednik, izvinjavam se. Da li se još neko javlja? Đorđić, ti si malo pre. Nema veze što sam bio malo pre. Praktično sam prolazio, nisam ja rekao ništa od svega. Niste imenom. Da li još neko ima? Ne mora imenom. Gospodine predsedavajući, kolege Orgovci. Ja sam sad ovdje došao ne kao pomikalj, ako mogu da kažem kao građan koji sluša ovo i koji danas ne zna kako da preživi. Ponovo se ponavlja iste priče. 25 tačaka smo danas dobili, dakle sam malo nazad preduzenje, budite strpljivi. Nigde se ne dotiče standard građana, zapošljavanje, samo izveštaj o radu, planovi, programi,
da bi se mi ovdje, da ne kažem, svađali kritiku od jedne druge. Cifre su nam ovdje iznete, ne razumijem se u te solarske radove i sve ostalo. Ali evo, zašto sam ja nešto zapazio, evo, konkretno. Parking ispred objekta u ulici Jovana Popovića, 887 000. Zastao sam da malo razmislite gdje se nalazi parking. Znači, kod doma zdravlja parking, kod prilike, znate koliko je ta žaka? Nije, zabavište. Pa još bolje. Dobro, hvala vam. 887 000. Parking odsuđen za prekršaje 2700 skoro. 2 milijuna, znači 3 puta više. 3 puta više. Mi u našoj opštini, ja ponavljam stvar, imamo 3200 nezaposlenih. Ljudi koji ovo slušaju, oni se združavaju ovim o čemu mi ovdje raspravljamo. Vidite, vi ovdje se, ovaj troškovi i ovo sredstvo su zaista su utrošili. Lepo to sve izgleda. To je potrebno. Ali dajmo malo, dozovimo se pameti, ajmo da utrošimo neka sredstva što smo dobili za nešto što interesuje građana. Pojedini odbornici izlaze ovdje i kažu da su uradi dvorište, musimo ispred kuće da bi se deponirao, popravi upi šta više. Ajmo, mi smo ovdje ispred građana. Svi. Pozorištanci. Ja garantujem da 10% građana nima svog pozorištanca. To je njihov problem. Hvala lepo. Zahvaljujem. Gospodin predsjedavajući, poštovani odbornici. Problem je bio ovo da su ova sredstva utrošena, da se ne vidi čega su utrošena. Znači, ono su utrošene u dobro namjenski, u školstvo, kulturu, infrastrukturu i u razvoj malih i srednjih preduzeća, to je najveći broj koji se renovira u industrijsku zonu. Tu se ne radi nikakvim bagerima, nego se jednostavno radi o trakovima i ugradnji elektromreže za predstavničku odnosno za buduću industrijsku zonu. Pojedini govornici su rekli da je sve to jako lepo da je to ovom mestu trebalo. Ja se slažem se sa njima, a da bi specifikacija utrošenih para nije mogu pisati koliko je utrošeno kilogram ekstra, koliko je utrošeno kila gleta, koliko je utrošeno kila mrežice. To bi trebalo da bude jedno 50 ili 100 skucanih stranica. Svako koga interesuje šta je koliko utrošeno, može jednostavno dođe da se uveri i da pogleda. A najveći deo ovih sredstava je utrošen znači iz razvoja industrijske zone, odnosno na stimulaciju razvoja malih i srednjih preduzeća. I koja sam? Sve to možete doći da pogledate. Ovaj izvještaj bi trebalo da bude kažen 100-200 kucanih stranica da bi sve stalo u njega. Svako koga interesuje može da dođe, to je bi 100 puta rečeno za ovom govornicom i niko nikada nije došao to da pogleda. Niko. Samo za ovom govornicom govorite da su uskraćuju ti podaci. Svako može da dođe da pogleda da su uvijek koliko je i našta utrošeno. Zahvaljujem. Moram za još neke... Povreda Poslovnika.